Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak rekao je nakon sastanka sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem da je glavna tema razgovora bila aktualna situacija na severu Kosova nakon izlaska Srba iz institucija. O povratku Srba u institucije sam razgovarao i sa Vučićem i sa Kurtijem. Jedna stvar je jasna, stvoren je ozbiljan vakum, bezbednosni vakum, to nije dobro, nije dobro za ljude, nije dobro ni za koga. Želimo da se vrati normalna situacija kada je policija bila tamo i radila svoj posao, kada je pravosuđe funkcionisalo. U vezi sa zajednicom srpskih opština, Lajčak je naveo da su u procesu dijaloga dve strane preuzele obaveze i da je važno da se one ispune. Neke su implementirane, a neke nisu, ali je važno da se sve sprovedu, inače dijalog neće biti uspešan. Po rečima Lajčaka na sastanku je bilo reči i o nastavku razgovora u Briselu, energetici i pitanju nestalih. Mi želimo da iskoristimo ovaj zamah. Radimo na tome da dođe do sastanka na visokom nivou koji će se baviti normalizacijom odnosa i želimo da se taj sastanak održi u roku od nekoliko nedelja. Lajčak nije želeo da govori o rokovima za postizanje finalnog sporazuma, rekavši da on nije čovek rokova i da je trenutno važno da se dve strane usaglase oko narednog sastanka u Briselu. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.